I dalje se vode polemike trebali đaci osnovne škole Vladislav Ribnikar da slušaju nastavu u zgradi u kojoj se dogodila nezapamćena tragedija. Roditelji nisu jedinstveni. Ministarstvo je izdalo za sada samo preporuke, ali šta sada? Ko je taj koji će doneti konačno rešenje? Kako pomoći deci i spasiti je od novih trauma, jer ipak su ona najvažnija? O tome danas razgovaram sa piscem i ocem đaka osnovne škole Vladislav Ribnikar, Dušanom Nedeljkovićem. Gospodine Nedeljković, dobro jutro i hvala vam što ste moj gost. Pa hvala vama što ste me pozvali i ja naravno nisam mogao da odbijem, ali već mi je malo previše medijskog eksponiranja na bilo koji način oko ove teme. Znaš, ja sanjam da se probudim ujutru i da dođem ovde da se ne šalimo, da pričamo o nekim lepim temama. Nažalost, vreme je takvo da ni posle 3 nedelje mi nismo došli do nekih krucijalnih odgovora koji bi od nas, koji bi nas relaksirali pre svega da počnemo da verujemo u školu prvenstveno, a onda i to da jednog dana kad mi sin pošalje poruku tate u školi sam da ja ne brinem idućih 6 sati. Naprosto to se u nama polomilo. Ja imam 2 dece, ćerka je prošle godine završila Ribnikar, sin je ove godine 7. razred. Prvo što sam ih naučio u životu od kada imaju mobilne telefone da mi se javljaju. I to njihovo tata u školi sam, tata stigao sam, je meni kupovalo idućih 6 do 7 sati mira, jer oni su tamo ostajali sa svojim učiteljicama, sa svojim nastavnicima, koji su njima treći roditelj. Moja supruga i ja smo roditelji kod kuće i na ulici. Oni su njima tamo u školi roditelji i oni naprosto razredna mog sina više vremena provodi s njim nego ja. I sve to nekako bilo lepo i fino i krasno dok se nije desio ovaj udes koji se desio. Ova tragedija i ja još uvijek ne mogu da shvatim da se u mom Beogradu i da se u centru mog Beograda takav zločin dogodio i da se još uvijek nije postigao neki konsenzus među ljudima o tome kako treba reagovati i da li je moment da se reaguje ovako ili onako i plašim se. Do juče sam se plašio, u stvari, da smo mi kao brod bez kormilara, međutim, juče su konačno, ne mogu da kažem brzo da li su zakasnili ili ne. Ne, bitno je da su reagovali, bitno je da je grad reagovao, bitno je da je država reagovala i izašla je neka ponuda koja bi, mislim, mogla da donese neki mir među ljude. A još jedna stvar samo hoću da kažem, mi kao roditelji nismo razjedinjeni. Nečija deca idu u školu, nečija deca ne idu u školu, ali mi kao roditelji imamo samo jedan cilj, da nam deca završe živa i zdrava godinu, naša 3. maja, ovi će da idu još 2-3 nedelje u školu, ali nam je cilj da 1. septembra uđu u higijenski bezbednostnu zonu gde ćemo mi kao roditelji poslati decu sa radošću, da će oni ići sa radošću, da će njihovi nastavnici biti relaksirani, da će njihove tetkice biti relaksirane, taj novi čovjek iz obezbeđenja koji će zameniti, nažalost, preminulog. I mi idemo svi ka tom cilju, da 1. septembar bude taj neki prelom. Šta će se desiti do toga? Ostalo još 3 meseca. Stručne službe su nam se ponudile, postoje različita mišljenja na različitim ljudima, 100 ljudi, 100 čudi, tako da ja ne bežim ni od koga, međutim moraju ljudi da shvate da mi kao gradska deca i ta kao što nas nazivaju tim prokletim epitetom da smo neka elita, ne, mi jednostavno znamo ljude po gradu i ja sam se konsultovao sa mojim prijateljima koji su svi redom krivični, psihijatri, psiholozi i već to i ništa ne radimo na svoju ruku. I prosto slušam savete svojih prijatelja. Oni su mi, ja ne krijem ništa, oni su me savjetovali da posle tih silnih sahrana i svega toga ja malo relociram sina, da ga izvedem iz Beograda. Vi ste to uradili, on nije u Beogradu? Ne, on se sinoć vratio u Beograd i mislim da će danas da ode za početak na trening košarke gde trenira zajedno sa 2 dečaka koji su bili u tom 7-2 na koje je pucano. I oni se druže, oni se čuju telefonom svaki dan. Meni površinski deca izgledaju ok. Šta se njima dešava noću po sobama, ja ne znam, niti mogu da komentarišem. Ja mogu za moje dete da komentarišem šta je mene iniciralo da ga pošaljem van grada. Posle tog 4-5 dana zagledanja, onako malo, da li je to bio onako vrlo stabilan i kamen. Međutim, jednu noć mi je stigla poruka u 3 na moj telefon. Ja sam zaspao u dnevnoj sobi i stigla mi je poruka kao tata, molim te dođi, ja ne mogu da spavam. I tad sam ja doživeo taj prvi susret sa nekim njegovim lomom gde je on naprosto postao dečak od 13 godina. A ili možete vi da spavate? S obzirom na to da ste i vi videli te scene, vi ste se pojavili u školi, videli ste i čuvara. Ja sam čovek koji je previše toga doživao u životu i neko iskustvo. Kad kažem nešto ranije, sam govorio ono kao evo imatorci, kao šta oni pričaju. Međutim, prosto čovek se navikne. Ja
ja sam ipak imao toliko tragedije i imam više sahrana na kojima sam bio nego na kojima ću biti. Mislim, to je prosto tako. I znaš sad, iz neke lične perspektive, iz nečeg čime sam se ja profesionalno bavio, ja sam nekako naučio da se nosim sa stresom i ja imam neke svoje mehanizme koji mene odbrane i na kraju krajeva ja nisam doživio tu najveću tragediju koju su doživjeli ostali roditelji, nisam izgubio dete. Dokle si stigla u školi? Šta se trenutno dešava? Pa u školi se dešava naš jedna vrlo, ne mogu da kažem, znači ja se ograđujem, dolazi do toga u štampi ili među novinarima, dolazi do nekih pogrešnih interpretacija. Mi, kao roditelji, mi nijedno dete ne osuđujemo koje ide u školu. Ja, roditelje te dece, apsolutno nijednog trenutka, evo, ništa, ja ovo što, oni su odlučili, znači, oni su rekli da roditelji preuzme odgovornost. Ok, neko je pomislio da njegovom detetu dobro da bude u školi, da bude u toj sredini. Ja lično mislim da nije dobro, ja mislim da treba da ih pošaljemo po kulturnim centrima i to je bila inicijativa naša od prvog dana. Te neke grupe ljudi kojih je sad taj broj prešao 300 i danas će ići neki dopis na adresu Vlade Srbije, na kabinet gospođe Brnabić i vidjet ćemo šta će biti, jer ono kao shvatili smo da ništa ne može na lepa reći, jer to ne može. Prosto mi se suočamo sa užasnom birokratijom i svi se kriju iza birokratije, jer vi čujete često da svako govori šta deca odluče. Dečija prava su neprikosnovena. Mi moramo da čuvamo našu decu, ali deca su maloletne. Moj sin ima 13 godina i teško da će on da odluči nešto bez dogovora sa mnom ili s mojom suprugom što je u njegovu korist. Tako da, pustite nas da vaspitavamo svoju decu, a s druge strane, ja lično sam ta generacija koja ne mogu. Ja, tri devojčice iz tog odelenja koje su poginule su išle s mojim sinom od jaslica. Ja te sve roditelje znam. Ja ne mogu, prosto ne mogu. Znaš, da prođem pored majke... Od čemu pričaju roditelji kada se čuje? Pa ja kad prođem pored majke neke poginule devojčice, sad ne mogu da ih imenujem sve. Znaš, ona mene zagrli i počne da se trese, ja sam tu polomljen. I onda se ja potpuno solidarišem s tim ljudima. Neće ići moj... Bar nešto mogu da uradim, eto, da pokažem da moje dete neće ići u školu, neće glumiti da je sve u redu. Šta je prvih dana i bilo, znaš, mi smo imali komunikaciju ni sa čim. Ti pričaš nešto, niko te ne čuje, nikakav feedback ne dobijaš. I jedna i druga strana. Onda si taj, postoji savjet roditelja, kolegijum roditelja, ja ne znam više šta postoji tamo i ne znam više šta ko odlučuje, ali niko od njih ne odlučuje. Zovu nekog čoveka koji se, ne znam, zove Igor, kao on je predsjednik savjeta roditelja. Je li istina da ste predložili direktorki škole, psiholozima i ostalima da podnesu ostavke, da daju ostavke? Pa, ja, kako ti kažem, ja ne znam, možda mnogo grubo zvuči da podnesu ostavke, ali mislim da je blaža reći neki sinonim suspenzije. Oni bi trebali da dobiju suspenziju ili da se samo suspenzuju, jer prosto to je neki moralni čin, jer ako su one bile na rukovodećim pozicijama tu tolike godine, ja direktorku lično poznajem i ona je zaista jedna super žena. Ja ne znam kako drugačiji kompliment, i vrlo je operativna i zna da radi, da hendluje sistem od 1100 učenika, ali nažalost ona se našla na tom mestu u to vreme kada neka odgovornost mora da postoji. Naš neki ljudi, ministar Ružić je podneo ostavku, da li mu je usvojena ili ne, ja ne znam, ali je podneo ostavku potpuno u pogrešnom trenutku. Tako da mislim da i Snežana, direktorka Rimnikara, ne treba da podnese ostavku. Ona treba da bude u ostavci, da ponudi suspenziju, da se razmišlja o tome, ali mora da sačeka kraj ove cele situacije. Pomenuli ste izjavu ministarke pravde Maje Popović. Pa pomenuo sam izjavu ministarke pravde zato što ja ne lažem nikada i meni ono kao ljudi moraju da znaju. Ministarka je bila, Bogu hvala, bile su ona i gospođa Darija Kisić i bio savjetnik premijerke Ane Brnabić, vjerojatno je bila sprečena. Bili su u školi i sad kad pogledate njihove slike, kad izlazite iz škole, vi vidite da su te dve žene potpuno se polomile. One su majke i mislim da je njima tu majčinstvo proradilo i tu neku političku, ne znam, tu agendu koju one predstavljaju. I Maja je u razgovoru sa, gospođa ministarka, izvinjavam se, je u razgovoru sa roditeljima rekla da njena ćerka ne ide od 3. maja u školu. Onako krajnje iskreno, krajnje majčinski je rekla. I onda se ja pitam, dobro, Majo, druže, brate, prijatelj, kako god da te nazove, majko, drugarice, kako tvoje dete ide, a zašto terate našu, na primjer? Ili zašto je bilo? Jer to je sve izgledalo da je prinuda. Znaš, kao ovi deca idu u školu, a vi koji ne šaljete decu u školu, vi ćete se suočiti da morate da opravdate njihove časove. Počele su da stižu ocene. Moj sin je dobio 2 iz Francuskog, nije bio u Beogradu uopšte. Onda mi im lupaju neopravdanu taj elektronski dnevnik, onda je juče bila tamo atak na jednu nesretnu profesorku koja se slučajno zadesila, jer ona je poštovala nečije naređenje.
Ona je unela u dnevnik koje deca nisu došla, otišli su neki roditelji, reagovali smo i žena je rekla ja ne mogu više s ovim da se borim, ja sam uzela bolovanje. On se ja pitao, da ljudi, da li radi neko tamo od tih psihijatra sa tetkicama? Ko je prao tu krv? Šta ste radili s tom učionicom? Znaš kao, postoji taj fora, neko priča kontaminirana, nekontaminirana. To je mesto zločina, jebate, tamo su pobili našu decu. Našu decu su pobili tamo, neko je ušao i ubio je 10 ljudi. I sada mi pričamo o tome da se vrati u neku normalizaciju, pa ne može. Ali evo, ponudio je grad, svaka im čast na tome i hvala im na tome. Konačno su reagovali onako kako treba, ali oni su na tim mestima da mogu. Ja ne mogu da reagujem. Renocirali su ih Kulturni centar Beograda, Galerija Artget, ne znam još koje mesta su ponudili i sad celo odelenje ode tamo i oni su sa svojim učiteljicom i druže se. Naročito je to bitno za male klince od 1. do 4. razreda da oni imaju učiteljicu, oni imaju jednu jedinu učiteljicu. Onda se desi u 2. razredu da Meri, učiteljica mog sina iz 1. do 4. godine, doživi saobraćajnu nesreću gde pokosi auto na pešačkom prelazu, ta deca dožive dodatni šok. Onda, kada sam razgovarao s direktorom, to je bila nedelja, ja sam pitao Snežana šta će da se desi ako bude preminuo neko od ovih deca što su u bolnici. Ona je rekla ne znam. Idući dan su deca došli u školu, idući dan su im vrlo nesuptilno na 3. času saopštili da je umrla ta devojčica. U tom trenutku opet cika viska, opet naš klinci opet kao hoće da uteše devojčice, jedna je pobegla iz škole, nisu mogli da je nađu i tako dalje, tako dalje. Znaš, zašto to raditi? Moguće to, ta deca mogu sa svojim učiteljicama da odu, ne znam, u Taš, mogu da odu u Šansu, mogu da odu u bilo koji kafić, evo ja znam 50 gazda koji će im dati, ne znam. U ovom trenutku je bitno da se sprovede ta školska godina do kraja, pošto tu škole nema. I onda je moj predlog bio konkretan. Dovedite ljude, recimo, iz Drapšina, bezbednjake koji mogu da objasne deci šta je značio. Jer ovo je sada nama, meni je ovako slično 11. septembru u Americi. Tada su se promenile sve bezbednostne agende, sve bezbednostne situacije su se podigle level up. Mi smo grad koji ima 2,5 miliona stanovnika. Mi smo sad u rangu nekog Pariza, Londona, Njujorka. Mi moramo da vodimo računa. Mnogo je ludaka na ulicama, mnogo je ludaka nelečeno. Sad je puklo u školu. Ako nam ovo nije vreme da se opametimo, da li je škola na Miljakovcu, Mirjevu, u Altini, Bog te pita gde, mora da postoje, da se naprave nove bezbednostne procedure koje će svi da ispoštuju. Imate 3 meseca, gospoda, da to uradite. Policija je jako dobro reagovala. Ja moram da kažem, oni su uradili to što su mogli da uradili. I sada su po 2 policajca u svim školama. Ali, znaš šta, evo ti juče snimak na YouTube, čovjek je ušao sa telefonom, prošao kroz celu školu, kroz dvorište, ušao u odelenje njegove čerke, bio u fazonu, izlazi i slika policajca i on kao čao i policajac njemu čao. Nije ni on kriv što njemu niko nije objasnio. I drugo, evo još jednu stvar, neću da se pravim pametan, objekti se obezbeđuju na ulaznim vratima. Znači, postoje samo jedna ulazna vrata koja treba da se obezbede. Znači, kad uđeš u avion, imaš 50 ljudi koji pomisli da treba da vas pobiju sve u avionu ili da sruši avion. On ne može ili nema oružja ili je razoružan kad je prolazio kroz vrata i na aerodromu. Aerodromske službe su ga pretresle i to je to. Stadion se tako obezbeđuje, arena, koncerti se tako obezbeđuju. Znači, postoje ljudi s kojima može da se posavetuje, s koji mogu da učestvuju u tome. Policija je super odradila, ja ne mogu da kažem, oni štite našu decu, da li deca ima neko istraživanje po kojima deca na 2. mestu veruju policiji, na 5. mestu roditeljima. Znači, mi smo čak i u tom slučaju u nekom deficitu. Gospodine Deljković, malo vremena još imamo, gotovo da nam je isteklo skroz, a voljela bih za kraj ipak da pošaljemo neku poruku kome god da treba da se obratimo u ovom trenutku, da li nadležnim institucijama. Ja vas molim da ne shvatite... Uputimo apel. Ja vas molim da zaista ne shvatite kao neko inaćenje ili nešto loše s time što mi želimo da 3. maj bude dan kada se školska godina u Srbiji završila. Ali ne samo u Ribnikaru, nego u Srbiji. Kako će da se nastavi do tog 20. juna? Meni u ovom trenutku je najprihvatljivije da se deca druže, da se bave nekim van nastavnim aktivnostima, da budu jedni uz druge. Jer tih prvih dana kada je bila nesreća, roditelji su bili potpuno sluđeni, klinci su se držali zajedno. I nešto možemo da naučimo od svoje dece. Ne, ovo je ogromna tragedija. Mi na neki način... Ne možemo mi da shvatimo. Bojana, ti si majka isto. Mi ne možemo da shvatimo. Pazi, 3 nedelje je prošlo. Ja sam mnogo stariji od tebe i kažem ti, mnogo toga sam prošao u životu. Evo, ja sam sad naježio. Ja ne znam šta da... Mi smo sinoć sedeli, Milena Vasić, Jelena Radulović i ja. Jelena drži tu stranu da deca treba u školu, mi smo protiv toga da deca idu u školu. Ljudi moji, taj razgovor je bio prepun ljubavi. I mi smo rekli na kraju, hvala vam, ja sam njima dvema rekao, hvala vam, ovo je to. Mi svi razgovaramo, mi smo svi na jednoj strani, možda se neko ne slaže s nekim, ali mi svi ćutimo.
I prosto to je to. Ja, kažem, za mene je školska godina završena 3. maja. Svi drugi ljudi imaju pravo da kažu šta hoće. Ja sam izneo svoje zato što je moj moral. Ali ne kažem ja da je moj moral ono bitan ili da je moj moral taj koji treba svi da usvoje. Ali naprosto ja sam takva generacija i u dogovoru sa svojom suprugom mi smo odlučili da naš sin ne ide u školu. Ako danas bude kao što je juče bilo da ih odvedu u Dadov, on će ići. Nikakav problem nije. Znači, ajmo malo samo da naš relaksujemo, jer nije normalna situacija, a nismo ni mi spremni da reagujemo, nije ni država bila spremna da reagujemo. Ja svima kojima, ako sam nekog uvredio u prvih 5 dana, ja se izvinjavam od državnog vrha do tetkice u školi, ali sve posle tih 5 dana što sam rekao, stojim čvrsto iza toga. Hvala vam, gospodine Veljković. Hvala i vam. Hvala.